Kalfaš je ovom pesmom uputio neku novu vrstu molitve, možda Bogu, Bože, molim te da budem milioner, ti me pretvori, pa će nam on reći ko je imao inspiraciju za ovakvu pesmu. Dobro jutro, Vanja, dobrodošao. Dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovaj pozdrav za sve gledalce, pa ovaj ideje šara. Pa ko će drugi? Pa možemo da zaključimo. Šara. E, moramo da pozdravimo i pre nego što nastavimo da pričamo i kolegu koji je došao iz Kikinde. Stevan Srdić, moj prijatelj iz Kikinde, došao sad direktno. Zvani ovaj plavo oko, izvini, Milica je odmah primetila kakve oči ima i kaže, morat će ovo da kažem problem. Ja moram ispunit. Da, dobro jutro i tebi, kako? Dobro jutro, bravo. Kad si krenuo? Oko 6 nešto, 15 do 7. E, dobro, ovo je pravo. Mi isto, mi krenuo 6, 15 do 7 bili ovdje. Dobro, on vozi malo brže, ali... Ne, ne, sad smo čuli. Nema vozi iz Kikinde. Ne, ne, ne. Do Novog Sada, pa što? Pa čemu je poslaći do Novog Sada imamo 120 km. 110 km. Znači, dobro, bilo bi duplo duže. Duplo duže. Duplo. E, da sad se vratimo na pesmu novu. Kad je izašla, kako si zadovoljan? Pa izašla, eto, pre, danas je treći dan. Ok, za sad super, ovo i dele svi, hvale, tako da... Mislim da će zadovoljno dijaspora da gori sa ovom pesmom. Daj Bože. Ovo, kupili smo pesmu od Rumuna, tekst je radio Šaran, ovo iz Potići crtač je radio Ilustranko. Mislim da je to bitna kombinacija. Ali to bilo isto Šaranova ideja da bude kao crtani? Jeste, jeste, jeste. Sve je njegova ideja. Da, kupamo ti rekao da se nagnuvaš kao on. Nije, rekao da smršam, ali nešto teško ide. Pa Boro, i ti sad samo malo da se nagruvaš, tamo da imaš masu. Pa ne volim teretanu, brate, volim više prirodan trening. Kako, koji ti to prirodan trening, molim? On voli skibove, sklekove, to voli. Trčanje. Trčanje? Da. Ti popao si se na stepenici juče i... Pa četiri torbe, naravno da mi nije dobro, četiri torbe se nosi, nije mi dobro bilo. Nosio sam ovaj, kako zove, paket vode i tri torbe. A koliko stepenika? Do devetog sprata. Pa Milice, dobro, to ne bi ja izdobro. 9 puta 16, ja ne bi mogo. 9 puta 16 stepenika, koliko je? Kako? Ajde sad, 9 puta 16, nije nam se još mozak. Pa ti vidi koliko je to. Svaka ti čast, kolego, odušeni smo s ovom. Vanja, što ima novo, prošlo je leto, kakva je bila letnja sezona? Bila je super ovaj letnja sezona, hvala Bogu, radilo se... Na Beogradu, Beogradu. Studi, pa što da si vidio. Da, ali ovo, eto, najviše po Srbiji, ali su svi kuće, ovaj, slavili su sve kuće, veselje su pravili kuće. I gastrobajteri došli kućama. Tako je, a sad od oktobra krećemo preko opet. Preko opet. Znaš i sam kad vidite. E, ali su ti tražili non stop zdravo mačke, stigo Antonio Banderas? Traže, traže, ovo i baš, hvala Bogu, prošlo je super, TikTok izgore. E, možda očiramo te malo čuje. Ajde, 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 što da ne, ajde, malo ajde. Čujem ovog imeći. Ajde, ajde, ajde. Zdravo mačke, stigo je Antonio Banderas. U ovaj grad od greha stiže njegov bog. Svuda su noge, grudi, ne znaš gde da gledaš. I sve grm, i sve puca, i sve miriše na zlom. Zdravo mačke, stigo je Antonio Banderas. U ovaj grad od greha stiže njegov bog. Svuda su noge, grudi, ne znaš gde da gledaš. I da grmi, i sve puca, i sve miriše na zlom. Uj. Teško jutarnjo. Ali dobro, pevaš ono matricu ili bolje može na matricu terminal ili sviraju live? Sviraju, da, sviramo neki kao orijentalni pazar. Orijenta, pa da, evo vidim da te odmah... Ne, stvarno, pesma je onako, mi se ovo obeležila leto. Ba jeste, jeste, ovo je, ali, eto, ovo je sad... Ti nisi očekivao to? Pa nisam iskreno očekivao. Kad si čuo pesmu? Nisam, ali eto... Stvarno, hvala Bogu. Ali zamisli, napišeš tekst, zdravo mačke, stigo je Antonio Banderas i tako dalje, tako dalje. To mora da ti padne baš na pamet. To može samo čike šake. Čekaj, on tebe nazvao Banderas, misliš ti Antonio, gledao se kaže ko Antonio, a ne. Kako je nastala, si ga pitao ta pesma? Pa nisam ga pitao, pa on ima dosta ideja, mislim da samo on ima takve ideje i kao... Bićeš Antonio Banderas, pa dobro, ajde. Ti kaže dobro, šta kaže Šaran, mora budiš. Pa da. Dobro, Šaran redko kaže da je on manuo nekom, eto, dosta je karijera napravio drugim. Ovo eto što je, mislim, TNM, ona je, sa onom pesmom su pogodili baš sa ženom od Sultana. Da, ona je tad, ja sam tad čula za nju, iskreno. Ne, bila je za Zvezdanu Grande, mislim, koja je pratila, ali da je to lansiralo je, da.
I bio moment kada su svi komentarisali granice sa Kajem. E, moram da te pitam jedna tema koja je onako naša tema, tema dana, jeste Nataša Bekvalac. Ona, ne znam da li se isprati o čemu se radi, ona je uglavnom se obratila svoj publici, tačnije ženama, da moraju same da plaćaju svoje piće, da budu samostalne, jer, kako ona kaže, gazde klubova nisu zadovoljni. Prevrću očima kada ona dođe do nastupa, jer su žene loši potrošači, ne piju, nema dobar pazar. Je li ti bitno to? Šta kažu gazde kad ti nastupaš? Je li bude dobro? Za sad uvek su bile ovo i prezdovoljne, tako da ja imam... Ima više muškaraca ili žene? Pa ima više žene, to. A valjda treba odlično bude više žene, jer onda dođu muškarci koji će potroše pare. Tako je. I ovo i uvek su prezdovoljne. I žene troše. Da li ti smatraš da žene treba da budu samostalne, da plaćaju sve same sebi, ili si više za tu varijantu da muškarac bude taj koji sve gura, da kažem, i finansira? Kako ti? Ja, pa muškarac da plati. Da plati? Da. Mislim, četvrne, pa tako. Da, da se slažeš. I Bora isto. Koliko ko može. Bora i ja smo bara bar. Ista vatra, isti žar. Jeste, malo sutra. Ona meni kupi sat, ja njoj kupim kola. Pa to je to. Dobro, zavisi koji je sat. Bora, izvini, sat može bude skuplji od auta mnogo. Jes. Ma, to zavisi. Zavisi kako gledaš na vrednost, kako procenjaš vrednost. A pokolo se... Pa ne, kada mi smo bara bar. Budem bara bar. Pa ovako, generalno u životu, ne govorim o poklonima, ali generalno... Ovako, da. Ti malo više zarađuješ, ali ja sam tu. Ali zajedno sve. Pa dobro, da pitan, ja sam iz istog posla. Što kaže Kristijan, moje je naša, tvoje je tvoje. Tako je. Tako je, tako i treba da bude. Svaka žena. E, što ste da kažem, znači moram da pozovem muškarce da sledeći put budu vidjeli gde nastupa Nataša Bekvalac, da se svi lepo udružite i da samo muškarci odu na koncert. I da napravite ceh... Ma, pusti me Nataša Bekvalac, sad pusti ljude da sviraju malo, pevaju neke miksanje na dvojicu. Može, maestro. Ajde, Nataša Bekvalac, nešto. Da, ne znam ništa od Nataša Bekvalac. Ne znaš ništa od Nataša Bekvalac. Šta su spremili ga? Evo da ću ja poslati. Evo jedna tvoja, ti je voliš. Ajde. Kao tornado lutam gradom, pare trošim. Otkad se znamo, idem samo putem lošim. Kao tornado srce mlado što te voli. A ti se igraš toplo, hladno i to me boli. Ti dođeš mi na dan, da ispuniš mi san, pa nestaneš na dva. Ja ne znam kako s tim, što luda si za njim, a za tobom ja. I ne znam dokle to, jer vučeš me na dno i teraš me na zlo. Ajde, slušali smo toliko dugo ovanje. Jako me podsjeća, mislim, autentičan je, što je super. Pa to je svoj stil, ali me jako podsjeća Nadila. Nadila? Da. Pa oni su drugari. Ti ja su drugari. Baš mu boja glasa. Zavisi dugo. Oni su braće po boji i ovako. Ajde sad pa ujavim. Hoćeš ti da nam otpevaš neko? Ajde, hoćemo tebe da čujemo. Da, kad si već došao, da malo ispromovišemo još jedno. Predstavi ga, molim te. Stevan Srdić, profesor muzičke škole. Osnovne, srednje. Prijatelj. Srednje. Osnovne, srednje, sve. Daj, klavir sviraš, pevaš, sve. Sve, što god treba. Ajde, profesore, jedu. Jedno, ajde. Profesor. Šta god hoćeš, profesore, ajde, slobodno. Strofa je prije. Ajde, ovdje. Čujem da posle mene s drugima si bila moja svetice. Otkud na mome paragu polomljeni krila ptico selice. I ne pitaš da li je slobodno da uđeš, sama ulaziš. Laganim pokretima skidaš sve sa sebe, ko da ne vidim. Na stolu njene fotografije, svuda po sobi njene haljine. Kažeš mi lepa ti je devojka, a ja sam tvoj, kad spavam sa njom.
život moj na dlanu je tvom i svaki put kad zagrlim nju ma sve bih dao da si tu a ja sam tvoj zauvek tvoj samo tebe tražim u njoj i dok se budim pored nje ja za tobom umirem. Pošto je danas rođendan Pinku, da li može, ovo je moja kuća, živeo sam tu za velikog šefa. Da mu tako poželimo srećan rođendan, on voli tu pesmu. Da, inače, danas, tako, inače danas je 30 godina naša televizija Pink. E, pa neke sreće. Ovo, Vanja, ti kao da si znao kad treba dođeš, još jednom eto možemo, još malo imamo i do najavi našeg priloga i da, eto, da najavi još jednom pesmu. Evo da krenu, izvinite, kaže Goranš, pozdrav ekipi u vezi izjave Nataša Bekvalac kako se gazde bune i tako dalje. Pitanje zašto je onda zovu da nastupa, meni je sve vreme to pitanje. Tako to ćemo eto posle, to ćemo da govoriti kasnije. Da li možemo pesmu ovu što smo teli za... Za kraj možemo eto pesmu koju su spremili, još jednom i onda da slušate jednu ovu pesmu. Da, može. Može. Sinoć kad sam prošao mojom starom ulicom pred jednom sam kuću stao skrio se pa zaplakao nek me ne vide da mi ne ide a kad me budu drugovi pijanoga vodili pred tom kućom opet staću i sve glasa zaplakaću nek vode me na sud i kažu da sam lud ovo je moja kuća živeo sam tu ovo je moja draga voleo sam nju ono je čovek neki što mi uze sve skitnice čekajte me ja nemam gde ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve. Skitnice, čekajte me, ja nemam gde. To je bio Vanja Lajkatoš, idemo! Ćao! Ovih dana sve baš mi loše stoji, mrtav sam bez tebe, ko da ne postoji. Propao sam ja, ti me vodiš tamo, gde se mi pijaci, svi po čaši znamo. Propao sam ja, ti me vodiš tamo, gde se mi pijaci, svi po čaši znamo. I zato uzmi mi blago sve što mi drago, samo vrati se. Jer ovaj život bez sebe teško je mučenje. I zato loše mi danas, loše mi sutra, loše mi svaki dan. Ne mogu da se tebe ne sećam. I zato uzmi mi blago sve što mi drago, samo vrati se. Jer ovaj život bez sebe teško je mučenje. I zato loše mi danas, loše mi sutra, loše mi svaki dan. Ne mogu da se tebe ne sećam. Ne mogu da se tebe ne sećam. Kit, Jay, tako je, evo, i ovo me vraća nostalgiju. Seća se to davnih dana kad se ovaj spot vrteo na televiziji Pink. To je to, pri nekih 15 godina, on Igor Luganjić. Popović, Igor Popović. Popović. Tako, s kim je on snimio? A snimao je duet sa Igorom Popović. E tako, Igor Popović, tako viš, moram da se prisetim. Kada to ide. Stigla mi je poruka. Vanja, sad nastupi, gde možemo te čujemo, te gledamo, te vidimo. E pa, za sad ovaj... U septembar sam uzao za odmor, tako da od oktobra krećem kum nas. U septembru pareš čevave. E, jel imate? Čekaj, ti imaš mužijaka ili ženku? Ženku. E, pa ne može. Ja imam mužijaka. Ali imam i mužijaka. Ja imam ženku.
E, nemoj, ovde izgleda da ti kažem, Kristina Anastasija dovela kuće jednom, Foxy donela dve bebe. Ne znam ni ja kako, odjednom imam tri kućeta. Tako da bolje ne. Ali kad budete imali ono čupavo da hoću da se... Čupavo čivavu imam. Hoću na ovoj... Čupavo čivavu, da. E, jako je teško da se nađe dugo glada. Biće za tebe ovaj popis. E, moram Vanja da te... Vanja, moram da te pitam. Da li si čuo da je Miljana Kulić trudna sa Zolom i da čeka dete? I koju pesmu bi im onako posvetio na veselje? Pa nisam čuo, ali... Ne znam šta je muško-žensko. Pa ne, ona se nada da je devojčica. Pošto je sina dala ime po velikom šefu Žex, kaže ako bude čerka daće po šefici Milica, pa da budu Milice žene. I po najbolji drugarici. Pa ne, da. Pa, tako je muško. Nek' to je Duško. A sve Bora kaže. Učini mi život srećnim, sine moj, sine moj. Zaključi mi tugu negde, sine moj, sine moj, tako dalje. Tako dalje, neki samo živo i zdravo šta god daje, vidjet ćemo. Ja mislim nešto da će Miljana ipak muško decu. Da, vidjet ćemo. Eto, još jedno mi je drago što eto, i kolega došao direkt iz Kikinde, dete možda slušamo u Kikindi ili negde, gde nastupaš, s kim nastupaš, imaš band. Uglavnom radi sam, ali... Češ da pozdraviš učenike? Češ da pozdraviš učenike, ono škola. Koja je škola, koji razred? Muzička, dva. Osnovna je muzička škola, Slobodan Baški. To je moja muzička. Slobodan Bimbaški. Malbaški. Malbaški. Malbaški, eto, ozbiljna škola. Muzička, vidite kakve umetnike je stvorila, kakvi su to školovani muzičari, Vanja Lakatoš. I kolega, kako veš, ja sam morao... Stevica, naš, evo te, Steva, gitar, majstvo, prije nego što odemo na pregled očevi i za kraj jedan refren, molimo, ajmo za kraj neki refren. Šta god, zajedno, možete duetu. Jedu, dva, tri, ajmo, idemo jako. Moj Bože, vidi me, ja znam da možeš sve, ma nisam valjda ja od svih najgori. Kad imaš vremena i ako setiš se, da budem milioner ti me pretvorim. Moj Bože, vidi me, ja znam da možeš sve, ma nisam valjda ja od svih najgori. Kad imaš vremena i ako setiš se, da budem milioner ti me pretvorim. Nova pesma našeg drugara Vanja Lakatoša. Poslušajte na YouTube-u, na kanalu Šaran koncert, ali tako? Tako je, tako je. Do sada broj dosta pregleda, sigurno sam da ćete vi da brojite ljudi ovoga trenutka i da odbrojujete sa nama, jer ide pregled noći iz naše elite. I idemo. Ide nas.